Uf, olakšat će mi iskreno. E, ti ćeš guaranu, toplu. Neću. Nećeš? Sad ću kaći još malo. Okej. Okay. Sad ću na drugoj da se pa to ti više nije ova dola. Kako? Pogledajte više da razvolim. Kako? Nisam te razumela što pričaš, ništa. To ti vidiš. Kažem, vidi to, možda ti još nije... Okej je. Okej? Da. Može, može, pipi. Hladno je. Pa dobro. Da, okej. Okej. E, kako ja da sjednem? Na dupe. Da, razmišljala sam, rekom, da li da ih ponesem? Quiet. Odličan izbor. Izvolite. Taman, znaš kako je da hoćeš, probaš? Isto je kao i do sada. Ne, vjerujem, nešto ovako kad je tamana umjereno hladna, savršena. Ako hoćeš reći. Znaš ovu pesmu Debela devojka? Molim? Zove mi se Bečeš. Šta to znači? To znači pesma. Ja sam debela devojka, znaš? A šta hoćeš nešto da mi kažeš? Ne, ništa, sviđa mi se ta pesma. Odlično. Debela, ali sreća. I to je tako. Šta biraš? Debelu ili sreću ili imaš ovu nesreću? Šta biram? Šta biraš, debelu, srećnu ili zgodnu nesreću? Pa upravo sam ti rekla, debela ili sreću. Samo što ja nisam debela, ali srećna ja sam. Baš si srećna. Da. Hvala Bogu, te ne vidim nesreću. Ali nije mi jasno. Zašto mi cijeli dan daješ takve neke komentare? Ne znam koje komentare. Pa to. Danas si tu rekao isto tako nešto debela. Pa mi, eto, kako si ja, ti si rekla da će da krkaš da se ugojiš. Pa da, ali evo sad opet ima tako nešto mi govoriš. Pa je li stvarno to misliš? Čisto da znam. Moram da znam šta je. Da si debela? Da si savršena. Pa dobro, pa potenciraš na tome danas, pa ja čisto... Ako kažem savršeno, šta on? Mogu da pevam debela devojka kako hoće. Dobro, pa nije baš normalno, iskreno da ti kažem. Da, pa budu. Odjednom kao debela, šta je debela, ne razumijem. Ako to misliš, reci mi. Sad kažeš da ne misliš, onda više nema potrebe da pjevaš tu pjesmu. Eto. Možda mi se sviđa pjesma. Baš sad sviđa ta pjesma. Zato što krkaš tako slatko. Što, zato što? Zato što jedeš tako slatko. Važi. Pomalo počinjem da se razbuđujem. A vi kako te? Pa, smoren. Što? Pa tako. Ajde. Kako da budem, zbog čega da budem vesel? Ne vidim sada. Kako zbog čega? Pa ne znam, zbog čega bi bio vesel. Hajde, o čemu želiš da razgovaramo? Samo ti, ovako.
Ma polako, nego čisto znam. Kad budeš tu malo popila tu ručku? A ja popila sam već. Nisi popila ručka i to, jel, neću da te gledam da mislim to, da budem pričao s tom, da kapeš to, jel? Dobro, ali meni ovaj je skroz opušteno sad, ne vidim nijedan razlog zašto ne bi razgovarali odmah. Što se